Imaš tu ispod, kod Marijane uzim. Inače, da jaja moje. A ludnica, majko moja. A će biti večeras ludnica. Ako Bog da. Reprodukcija sprovede, pa gledamo mi te trljačine. Dubačine, pipačine. Da se vidi ono da je brutalna žovla kako sa mnom, pa ovo pa tamo. Majko moja. Zapetljali se, ne znaju da se izvade nigde. Da, da. A nema mene da čupam više, da izvlačim, da se kezim, da vučem na stranu. Razumeš? A ja gotovo, ja stajem, bi naš ono više. Niti uz nju, niti s njom, niti ću da... Rekao sam danas i kod drveta. Da raskantavam, ne. Rekao sam danas i kod drveta. Nisu ovo reality igrači. Nažalost, ovi ljudi su... Nažalost, ovi ljudi su takvi da je njihova priroda ovakva. Ovo nisu reality igrači. A da, šta ti? Igra se ne igra na sobstvenu štetu, gospodo. A šta ti je, čoveče, ja isto kako... Ovo je priroda takva i zdravo doviđenja. Meni u glavi isto ono što sam prvi put pričao s njom, pa pričao kasnije, kakvi daj, kakvo micanje, kakvo pranje, kakva igra, to je srž, to je suština, priroda. Koji on, evo ti pre 5 godina jednu stvar uradio, evo sad opet priča da je naučio nešto. Kontaš? Nisi ti, druže, ništa nauči, samo si naučio lepo da pričaš. A on je i prošle godine meni ništa nije našao, no sada... Znaš, nema on tu neke kriterijume. Znaš, on prošle godine drugarici oprat sa devojkom po fanflađoku. Onda ti posle... Znaš, tu sad misli da je normalno da sedimo, jedemo, pijemo, da se lažemo, mažemo. Bio je on i u neobičnoj vezi s Ivanom Marinković nešto bio, pa nije, pa jeste, pa... Ali tu svega. Ja zamisli ovu mučenicu. Duže s Natašom Radan. Razumeš i tu priznao se. Ma. Vamo, halo se Sanjom Stanković, devojkom koja je optuživana za prostituciju, druže, tu gorelo sve. Sa Sanjom Stanković budeš u vezi, a s njom u sobom nećeš. Pa on time govori dovoljno kako, šta misli o njoj. Razumeš li? Jer neko ume da sluša, veli, on kaže, nisam ja swinger i voyeur. Pa šta je onda ona? Razumeš li me? Da, da. Ako ti nećeš s njom u vezu zato što nisi swinger, i samim tim što kažeš, ja neću da budem u vezi, a ne kažeš mi smo odlučili ili ona isto sa našom. A onda ustaneš pa kažeš, ko zna da sluša. Kažeš. Pa tad kad je ona, kaže Ivan, ona se tebi ćuškala i gurala da te poljubi. Zašto se niste poljubili? Njegov odgovor je zato što da sam je poljubio, bili bismo u vezi zvanično. Da, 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 da. Znači, ne kaže, nije mi se ćuškala, niti gurkala, niti nije htjela ona da budemo mi u vezi. A sad kad ja budem ova 2 mjeseca kriv, krivac glavni za sve njeno, ja sam tebi, ja sam... Kako, vidi, ti bi bio krivac. Ja sam tebi. Kako bi ti mogao da budeš krivac? Ti mogu da budeš krivac da si ti nju nabio nogom u dupe i da ona plače sad po ćoškovima. Ja sam tebi. Ali da se nije desilo to sa tobom, Filipe car. Ona, evo, da izuzmemo ceo period dok je bila s tobom. Ušao bi Anđelo, pojavio bi se Anđelo. Ja sam tebi sad seksualno. I u zadnjem i u predzadnjem odnosu htio da budem s tobom. Sad sam pokušavao na sve načine da budem uz tebe, da ne budeš ovakva, da ne radiš ove stvari. Šta, koga voliš me, a ti nisi... Evo, ti si odbijala. Ali ako izuzmemo tog krivca u celom ovom vremenskom intervalu... Znaš kako sam lijepo pričao s njom, znaš kako sam im pokušavao i lijepo na ljepna... Znači, tebi nema, sestro, pomoći. Tebi nema pomoći, razumiješ? Ti si takva. Tebi nije niko kriv, ti si takva. To je priroda takva. Šta ti? Ja više slovo...